Veliki istražačan pozdrav, moje ime je Sanja Ćirković, a ovaj video je još jedan nedeljni pregled anđelskih poruka i vodstava. I ovog puta je za nedelju od 25. do 31. decembra 2023. godine. Tako da, zvanično, ova poslednja nedelja se poklapa i sa samim završetkom 2023. godine. A energetski najpotencijalnija energija je sredinom ove nedelje, kada je pun mesec u raku. Naime, ako ste sa mnom iz nedelje u nedelju prethodnih meseci, onda ste dobro upoznati sa tim da se nalazimo u periodu nastajanja nove verzije nas samih, koja je omogućena time što smo oslobodili karmičku priču, i samim tim može da dođe do rađanja nove ere, koja zapravo počinje zvanično 2. januara, kada sunce bude na 11. stepenu jarca, gde dolazi do integrisanja unutrašnje discipline, onog samo disciplinovanog principa koji ćemo sprovoditi naime u ovoj nedelji. A inače tog dana se i Merkur zaustavlja, nakon retrogradnog hoda, i kreće direktno, time nam omogućava da možemo da stavimo u pokret tu samodisciplinu i njome kreiramo i započnemo život u toj novoj eri. A naime tokom januara, krajem januara, kada Sunce zajedno sa Plutonom pređe u Vodoliju, tada u stvari menjamo vremensku liniju, menjamo novu dimenziju, to jest ostvarujemo prelazak u novu dimenziju i te nove ere. Naravno, to će tek slediti, ali ono što nam se pruža prilika da na osnovu svega toga, te jedne šire slike, ove nedelje odradimo, jeste da zaista prvo svarimo sve emotivne kulminacije koje nam donosi pun mesec u raku. Tema koja proističe iz samog punog meseca u raku jeste zvezda je rođena. Inače, tako sam nazvala i sam video za pun mesec u raku, koji vas pozivam da pogledate, jer ovdje u ovom videu neću previše pričati o energijama punog meseca, jer imate zaseban video. Naime, sa suncem u jarcu, od same kratkodnevnice, kad je sunce prešlo na nulti stepen jarca, sve do 10. stepena, dokle traje prva dekada, prelazimo na svakom stepenu određen stepen samodisciplinovanja. Znači, samodisciplinovanja naših granica, samodisciplinovanja u pogledu onoga što želi, teži, misli, osjeća naše srce, onda u pogledu naših osjećanja, samodisciplina u pogledu razumevanja, shvatanja, prihvatanja osjećanja. Onda slede zatim naša verovanja, da budemo samodisciplinovani u pogledu onoga što verujemo, i tako sledi čitav niz tih aspekata u kojima je potrebno da preuzmemo nov nivo discipline. Naime, samim ovim prelaženjem ovog poduhvata samodisciplinovanja, koje prirodno dođe svaki put kada sunce uđe u jarca i kod vas se ogleda u onoj oblasti gde se vama nalazi jarac. Ta disciplina, nov nivo, nov način na koji disciplinujemo sebe, izlači iz nas ono, počinje da izlači iz nas ono najbolje, a ne više da izbegavamo ono najgore. I samim tim, taj viši stepen nas, onog što možemo da damo od sebe, nam omogućava da sijemo nov zvezdani sjaj. Odnosno, zato što smo se oslobodili prethodne karme, sada možemo drugačije da vidimo ono što nosimo u sebi i kako da dopustimo da taj zvezdani sjaj malo jače sam po sebi sija, dok mi odgovornije nastupamo životom i kako u stvari koristimo tu svetlost, kako u pogledu upravo aranžiranja sobstvenog života, odnosa sa sobom, tako i tog jednog plasiranja ili angažovanja sa svojom svetlošću. To nam omogućava da se rodi ta nova zvezda i da zasijamo novim zvezdanim sjajem.
A pitanje koje nam omogućava da možemo da sagledamo sad ovaj proces jeste koja su to dotrajala osjećanja ili možda bolje rečeno koja su to zastarela osjećanja. Jer dok se sunce angažuje i nas angažuje sa tim da vidimo neko unapređenje, prostor u kome možemo da unapredimo sebe, samo to unapređenje nas uvek vraća u onu osnovu, u same korene, gde su naša stanja i osjećanja u stvari ona koja su nas do sada zaustavljala. I upravo u ovo pitanje i pogotovo u ovoj nedelji gde kulminira ta energija raka, negovanja sebe i to emotivno telo koje dolazi do kulminacije, će nam pokazati na koje načine smo razvili neka svoja unutrašnja emotivna stanja koja su postala navika, jer mesec je najbrže telo koje se najbrže kreće, za 28 dana prođe oko zemlje, odnosno za 28 dana prođe 360 stepeni natalne karte, i kad se pojavi na određenom mestu, određenom stepenu, u određenom znaku, tu aktivira, inicira određeno stanje u koje upadamo, koje uopšte nije slika i prilika onoga što se dešava oko nas ili što mi prolazimo životom. I prilike da na 28 dana vidimo, doživimo sebe, zašto se ovako osjećam kad mi niko ništa ne radi, niko mi ništa nije uradio, ništa se ne dešava da bi se ovako osjećala. I svaki put imamo priliku da kad naiđu takva neka veoma očigledna stanja, koje nemaju veze sa spoljnim svetom, da procesuiramo te neke neshvaćene delove nas. Međutim, uglavnom još uvijek nismo edukovani da to radimo i nemamo samo disciplinu. Da negujemo i zbrinjavamo sebe na taj jedan način. Da li samostalno ili da preuzmemo neku psihoterapiju, neki vid terapije sa nekim ko će kao stručnjak da nam pomogne da zauzmemo drugačiju perspektivu i da naučimo da vodimo evidenciju sopstvenih emocija. I upravo u ovom punom mesecu kulminira tako jedno veoma specifično stanje u koje iznova upadamo i nema veze sa onim što se dešava u svetu oko nas ili sa tim nekim našim angažovanjem, trenutnim, direktnim, konkretnim, da možemo da vidimo da je to naučen program u koji upadamo, a da je u stvari bio način na koji smo zaustavljali sebe dok smo nosili težinu karmičke priče. Sada, pošto nemamo više težinu te karmičke priče, nemamo potrebu više da koristimo to jedno isto stanje kao nešto čime se držimo nečeg poznatog, da je to normalno, da ja trebam da postojim kao neko ko se tako osjeća u ovakvim okolnostima. S tim što kažem, ni spoljne okolnosti nisu one koje diktiraju takva stanja, ali veoma značajan trenutak prepoznavanja da je to nešto što nas je zaustavljalo da napredujemo, da disciplinujemo sebe, jer uvek kad ste želili možda da usvojite, da naučite neku novu naviku kojom ćete vi, sećam se da mnogi u jednom trenutku su mi pričali kako čitaju mnoge knjige ili prate mnoge sadržaje koji iznose koje su navike milionera ili milijardera, više se ne sećam u koju kategoriju spadaju, ali naime mnoge od tih navika se baziraju na stoičkim principima, što su veoma napredni, drevni principi koji uopšte nisu naivni i ne pripadaju, ništa nije rezervisano za milionere i milijardere. Zapravo one su dotle stigli jer su se držali nekih principa i bili samodisciplinovani u razvoju, održavanju sebe u tim principima. Nas u tome su sprečavala ta emotivna stanja gde kad vidimo ja nemam to usvojeno, ja ne znam kako da krenem, mi upadnem u neki bedak ili u neku tugu i neku žalost, doživljaj da je to rezervisano samo za neke ljude, ne i za nas. Kažem, imalo je veliki potpis stare karmičke priče. Sada toga nema i upravo ovim punim mesecom, ne samo otkrivanjem toga da
u disciplinovanju sebe da bismo unapređivali sebe na tom konkretnom, praktičnom javnom životu, javnoj sceni života i da je to, da je razlog što nismo do sada, su ta neka naša emotivna stanja, ujedno se pojavljuje disciplinovanje da negujemo sebe ili na neki potpuno nov način ili sa drugačijim principom i pristupom. Kod većine je kombinacija oba. Da više nemamo tendenciju, da nas to više ne vuče kao gravitacija da upadamo u takvo stanje. I upravo to pitanje, koje su te neke emocije koje su zastarele, koje su kolotečina, je ono što će držati našu svest u pogledu toga da registrujemo, da uhvatimo taj brzi mesec dok se kreće i da shvatimo da nam pripada samo da vidimo a kako ja sada sebe da negujem, jer što više usvajam disciplinu negovanja sebe, to ću u stvari praviti i te mnogo više naprednije odluke i iskorake usvajanja nekih konkretnih, praktičnih navika koje će unapređivati uopšte moj život. Što se tiče anđelskih energija, jedno od veoma konkretnih pitanja za ovaj kraj 2023. godine, što se poklapa sa ovom nedeljom, jeste budite smeli da sledite svoje srce i preduzimate neke smele korake napred. Znate da ste zadržavali sebe do sad, zadržavali svoje srce i pravili ta neka ograničenja i u pogledu želja koje su njemu potrebne, koje registrujete kao taj unutrašnji impuls. Nemojte više da suzdržavate svoje srce, pogotovo u ovoj nedelji pustite da iskorači vaše srce, da vam pokaže koliko je to korak od 7 milja, uslovno rečeno. I dopustite da verujete da vi zaista energetski sada dotle se pružate. I nemojte više da umanjujete čak ni priču o tome šta je ono što zaslužujete i na osnovu čega vi ćete da dostignete praktično. Mnogo je brze energije koja vas pokreće i veoma brzo ćete pokrenuti sve svoje unutrašnje sisteme, jer veoma brzo sve planete će krenuti direktno. I upravo i u ovoj nedelji čak dve planete kreću direktno, tako da sa mnogo većim potencijalom energije koja je usmerena ka napred ćete krenuti na način koji nikada niste do sada kada ste kretali sa nečim ili iz neke tačke svog života gde niste sigurni kako će se sve to odvijati. Jer ćete imati mnogo protočniju energiju ako se uskladite najme sa svojim srcem. Još jedna poruka koja je po pitanju upravo srca jeste negujte igru. Onda kada se igrate, tada u stvari ste u svom srcu, tada u stvari zadržavate perspektivu vašeg srca, jer u vašem srcu je vaše unutrašnje dete i radost je ona koja žive u vašem srcu, na nivou srca je vibracija radosti. I ako budete negovali igru u kojoj naravno se radujete iz radosti, imat ćete jasniju perspektivu vašeg srca, a vaše srce je portal vaše duše. Tada je, kažem, to je taj protok kojim ćete moći da imate jasno da posmatrate iz perspektive vašeg srca i kako vas navode mnoge stvari, koje su mnoge nove mogućnosti koje vam se otvaraju, koje su nove mogućnosti koje su na višoj skali, a pozivaju vas, pružaju vam ruku da krećete za njima, što ranije ne biste bili jer ste bili u karmičkoj priči. Morat ću proverim šta je još došlo od anđela. Dopustite da budete viđeni. Ovo je nešto što se preklapa naravno sa krajem 2023. i onim što nam otvara 2024. godina. Ali ako u ovoj nedelji budete dopustili da budete viđeni, to ne znači da ćete sad svuda stavljati svoje selfije, da ćete gde god se nađete, znači u svakom trenutku da pravite videe, selfije, da to postavljate, da svi vide u svakom trenutku šta ono što radite. Nije taj princip, već
izađete malo, jer ova 2023. godina se povlačila da pobegnemo malo od sveta i ono što objavljuješ, ta priča i drugi šta to oni što rade, da se povučemo malo. U ovoj nedelji dopustite sebi da vidite šta je to ono što, ne znam, na društvenim mrežama objavljaju drugi ljudi i šta to kažu mediji, jer ćete se uključivati u pravim trenucima da uhvatite skalu i spektar nestalnosti i nestabilnosti. Kako drugih ljudi sa tim od do, kako lelujaju u svojim mišljenjima, stavovima, onom što možda prilično nesmotreno izbacio kao kritiku ili šta god već, isto je kada se, što se tiče nekog javnog mnjenja ili medija, i tu ćete moći da procenite koliko ste vi centrirani, koliko vi zadržavate jednu osobinu svog bića, i to u pogledu nekih divnih, uzvišenih vrednosti, principa, kvaliteta, kojih niste bili svesni dok ne napravite, dok ne dobijete jednu neku referencu sveta oko vas. I znajte, ako to primetite, vi ste lider. Lider nove ere, lider novog doba. I lider ne znači, evo mene, vi ćete sada me pratite. Ili, ko će da me prati? To nisu lideri nove ere, tog novog vremena u koje ulazimo. Lider je onaj koji zna da nije spasavanje drugih rešenje. Nije prava stvar i neće spasiti nikog. Nije pričom, ja ću da ti pričam, ti me slušaj i uradi ono što ti kažem. Ne spašava ljude, ne koristi, ne unapređuje ih. Već budite lider svojim delima, svojim asertivnim preduzimanjem nekih vaših akcija, svojih jedinstvenih perspektiva koje delite na bilo koji način, delima, rečima, ono što sledite svojim delima nakon ono što pričate, i da to zaista radite spontano samo zato što vi smatrate da tako vama pripada da se živi život, jeste u stvari nov lider koji u stvari energetski vuče veliki talas ljudi oko sebe. E, zato dopustite da budete viđeni, ili u ovoj nedelji makar dopustite da vidite sve, da biste mogli da počnete u 2024. godini da budete viđeni kao ta jedna svesnija verzija sebe, onoga što nosite i što ste do sada na duhovnom nivou već integrisali, i počnete da živite mnogo konkretnije. Inače, u ovoj nedelji, 25. je u stvari prvi dan, i koristim priliku da svima koji slave katolički Božić, da vam od srca poželim srećan Božić, srećno rođenje nove zvezde, jer zaista je kombinacija onoga što se dešava tog 25. jednim delom nam pokazuje Betlehemsku zvezdu, a naime prvi tranzit koji se dešava jeste trigon Marsa i Severnog mesečevog čvora. Inače, ovo je trigon na 22. stepenu. Mars je na 22. stepenu strelca, Severni mesečev čvor na 22. stepenu ovna. Ovo je vatreni trigon, protočna energija koja daje nadahnuće, inspiraciju, vatrenu energiju. Ovo je inspiracija na neku inicijativu. Inicijativa koja jeste neki iskorak u pogledu onoga što vas vodi ka jednom akcija kojom se vi uzemljujete, ali koja je prizemna, koja je mnogo drugačija, nije samo ta neka poletna energija, već veoma prizemno je preduzimate, jer postaje deo vašeg karaktera. I upravo to je inicijativa, nešto da preduzmete što znate da vas uzemljuje, ali na tom 22. stepenu, tog 2. januara, se zaustavlja Merkur. I odatle kreće direktno iz strelca, što tek ćete tada dobro promišljati, i navodit će vas da nosite to dalje promišljanje o tome kakav je to karakter, koji identitet vi to postajete kada preduzimate taj drugačiji vid
nekih prizemnih akcija, jer znate da je da gradi, da sve više gradi i učvršćuje vas u tom novom identitetu koji vam pripada. A inače tog dana i Venera će biti u trigonu sa Neptunom. Što je ta Vitlejemska zvezda koju sam pomenula? Ovo je susret Venere i Neptuna na 24 stepeni 59 minuta. Znači na samom kraju i zajedno prelaze, kada dve planete se sretnu na jednom stepenu i zajedno prelaze, to jest premošćaju dva stepena. Ovo je značajna priča. Po meni je to znak da tu se dešava nešto mnogo dublje, ostavlja taj jedan dublji trag u tom zajedničkom potpisu i doprinosu koji nam otvara protok tih vodenih energija. Ovo je Neptun u ribama, Venera u Škorpiji. Veoma duboke, intuitivne, emotivne. I 25. stepen je najviša oktava sedmice, tog uzvišenog duhovnog doživljaja sebe, uzvišenog duhovnog vodstva koje nam je prisutno u tim energijama. I ovo je ta Vitlejemska zvezda koja nam dolazi kao dar tog uzvišenog duhovnog postojanja energije sa nama, a Venera je ona koja nas otvara, da primamo, da budemo receptivni. U Škorpiji je na mestu gde inače nismo bili dovoljno, jer ona Škorpija postavlja granice u kojima se mi osjećamo sigurno. Venera nas otvara maksimalno na mestu gde smo bili ranije zatvoreni, da primetimo da je tu na tom mestu, koliko god je život nas je natjerao da u jednom trenutku izgradimo zid da bismo se zaštitili, jer nemamo poverenja na to mesto prema spoljnom svetu, da shvatimo da iako je debel zid izgrađen, je bilo na osnovu stare priče, jer nismo znali da svetlost i tama u istom trenutku su zajedno, ali zavisi s koje strane gledamo. I da se otvorimo i primimo taj dar duhovnih, veoma uzvišenih duhovnih energija, koje nas usmeravaju da uzvišenije budu ti naši zidovi. Da ti zidovi budu od drugačije strukture, da ne koristimo više, znači to je ono da se energetski zaštitimo na uzvišeniji način, razumevajući jezik, energije, frekvencije, vibracija, a ne više da zidamo od cigle, maltera i ostalih nekih struktura. Znači, dolazi do potpuno drugačijeg razumevanja jezika ljubavi, jer sve je stvoreno iz ljubavi. I da shvatimo da smo samo do sada pogrešno tumačili, živeći kroz krutu materiju. 27. kao što sam rekla, je pun mesec u raku, o kome neću mnogo pričati, ali tu kulminira naše emotivno telo u pogledu onoga što doživljavamo kao to neko stanje, zato što ja želim da napredujem, potrebna mi je da usvojim neku novu veštinu, disciplinu, znanje i ja neću to uspjeti. I naravno tu vidimo da je u stvari disciplina da negujemo sebe na određen način. Tog istog dana, nakon, jer je ovo odmah iza ponoći, pun mesec, u tom danu mnogo sledi još aspekata, Merkur će biti u egzaktnom kvadrantu sa Neptunom, koji je, inače, ovo je deo energije koja pripada i samom punom mesecu, ali tek nakon kulminacije punog meseca dolazi do egzaktnog susreta Merkura i Neptuna. I Merkur koji se nalazi u strelcu, Neptun u ribama, sreće se naša ovozemaljska priča u tom nezgodnom energetskom susretu, to jest pod nezgodnim uglom se sreću energije, naša ovozemaljska priča i naša duhovna priča. To jest priča naše duše, onog što znamo da je sudbina naše duše. Tu mora da dođe do usklađivanja. I kao da nam se pruža prilika da izmirimo te dve priče, da upravo shvatimo da nama je nezgodno da pomirimo te dve priče, jer nemamo još usvojenu tu neku disciplinu, ni onoga kako izvodimo život na spoljnoj sceni, ali nemamo disciplinu ni emotivnog. I tu dolazi tek onda shvatanje, pa ja u stvari zbog toga ne mogu da prihvatim da ja osjećam uvek unutar sebe da meni pripada taj nivo života, taj stil života, taj stil mog
moje karijere, mojih odnosa, onoga kako me vide ljudi, onoga što imam slobodu da dajem. Kako god da se kod vas shvatate da je zbog toga što u stvari niste mogli da izmirite tu sudbinsku priču, jer ste uvek govorili, pa nije to za mene, ja ne mogu, ja ne. Ovo je jače od mene. Znači, jači su neki porivi, neke navike. I ono što je zanimljivo, istog dana i Hiron kreće direktno sa 15. stepena ovna. Pa što se tiče tog nečeg da vidimo šta je ono što nas čini u našoj svakodnevnici, 15. stepen je onaj koji spada u drugu dekadu i povezuje nas sa nekim vidom svakodnevnice. Ali 15. stepen zbirna je šestica, što su naši odnosi. Otvara nas za odnose ili uopšte za odnos prema odnosima ili odnos prema nekom delu svakodnevnice. Jer Hiron je u retrogradnom hodu pokazivao gde imamo ranu i isceljivao je. On je kao da je rukom prelazio onim energetskim tretmanom i isceljivao te delove naše svakodnevnice gde smo negde slabi na nešto, slabi na slatko, slabi na serije, slabi na listanje Instagramom, slabi na neku emociju, na kritiku drugih ljudi ili slabi na neke ljude, ono što dolazi od njih. Da, u stvari, sada kada krene direktno, znajte da je odnos isceljen. Odnos sa nekom osobom, odnos sa nekom supstancom, odnos sa nekom hranom, odnos sa buđenjem noću da jedete i održavate insomnjam, njam, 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 miju. Znači, koji god odnos je isceljen. Ali ako u ovom trenutku nije, ostavite ga za sobom, pogotovo kada su odnosi u pitanju, ta osoba, taj odnos više ne može da bude isceljen. I morate se pomiriti s tim da ta osoba mora, makar u ovom trenutku da ostane, a vi da se krećete napred i možda će negde da se nekom delu putanja opet vam se ukrste putevi. Takođe u tom danu, samo da pratim, jeste trigon Sunca i Jupitera. I u pitanju je 5. stepen. Jupiter u biku i Sunca u jarcu. Krajnje prizemna, praktična, opipljiva energija trigona koja je protočna, gde u susretu Sunce i Jupiter nam pokazuju, rasvetljavaju nam u stvari neki viši nivo samovrednovanja i neke vrednosti koje nismo do sada videli. Nismo videli neki određen resurs unutar sebe, nismo ga doživjeli na pravi način i dolaze do rasvetljavanja, pa ja znanje o tom i tom koje koristim tu i tu, sada mogu da koristim ovde, a to nikada nisam povezala. I ovde dolazi do tog jednog skoka, tog jednog pomaka u samovrednovanju, odnosno skala vašeg samovrednovanja biva pomerena. I upravo je na 5. stepenu, koji vam menja način razmišljanja. Tu dolazi do onog iskakanja iz jednog obrasca gde ste vrteli priču, ja ne vredim, ja mogu da zarađam samo toliko i toliko, bla bla bla, zbog toga što potičemo toga i tog, zato što svi u toj branši zarađaju toliko i toliko, ili ako prodajem kuću u toj ulici sa takvom ostalom infrastrukturom, ona može samo toliko da košta. Znači, šta god da ste pričali, odjednom se seli izlaziti iz tog obrasca zato što vidite da je svaka priča jedinstvena, postoje more još mogućnosti i vi možete sebe kao resurs da potpuno drugačije iskoristite i odatle počinje ta jedna potpuno drugačija priča. A upravo ovaj nov nivo priče i taj nov, u stvari, viši stepen samovrednovanja će Jupiter pokrenuti praktično 31. decembra, kada krene direktno. I to je taj nov nivo samovrednovanja, nov nivo vrednosti koje ćete živjeti i emitovati iz sebe u narednoj godini. Znači, jer je to 31. decembar i tada nemojte da štedite možda na nekoj ekstravaganciji. A narednog dana, 28. decembra, je konjunkcija Merkura i Marsa na 24. stepenu strelca, gde naš um i naše akcije se sreću i na tom 24. stepenu koji je zbirna šestica, se otvaramo da shvatimo
svoje razmišljanje i svoje akcije da u budućnosti mora da budu drugačije, odnosno da shvatimo koja je svrha, u koju svrhu u stvari prate naše misli i naše akcije. A tog istog dana Mars će biti u kvadrantu sa Neptunom. Ovo je sada naše ego, naša akcija, u stvari shvata da više ne može da bude i da je i ona izmeštena, dobila je, naš ego je bio preoblikovan, nije autentičan, samo zato što je bila prisutna stara priča i zato smo bili u disharmoniji, toliko iz iskrivljene perspektive tumačili kojim akcija ćemo da stignemo do te neke sudbinske priče. I ovo je mirenje, još jedno izmirenje između ova dva dela, gde ćete osetiti jedan veoma značajan pomak u sebi, gde ponovo može da dođe do ponuđeno, veoma lako može da vam bude ponuđeno nešto da akcijom potvrdite. Odnosno, da napokon uđete u nešto, gde vam se nudi nešto, gde sad na kraju godine, ko još sad negde vrbuje nekog za nešto, na primjer, ili da mi se sad nudi neka nova prilika, koju ne biste ranije nikako u nju ušli, da u stvari se prihvatite toga ili da napokon odbijete neke stvari za kojima biste rado krenuli. I nakon toga, 29. Venera će biti u sekstilu sa Plutonom na 29. stepenu i namenjeno je da onim što radite zarad vašeg srca. U odnosu na sve postavljene granice u Škorpiji, sada negde budete majstor tih granica. I možda ste sve vreme razmišljali, otići ću sa ovog posla zbog toga što je meni potreban viši stepen slobode, viši stepen nezavisnosti. Napokon, tada tog 29. u stvari mora da se suočite sa promenjenom slikom primene moći. Jer ćete tog dana početi da se preznojavate što trebate da kažete direktoru ili šefu da dajete otkaz i odlazite iz te firme, jer ste utvrdili da vam je potrebno, kažem, sloboda ili nezavisnost. I da u stvari u tom trenutku vi se znojite zato što je stara priča, jer je taj direktor, taj šef, taj neki autoritet, ta moć više ne može da vas kontroliše. Vi ste već doneli odluku, vi odlazite odatle. Znači, to je jedno gde više šta god bude projektovano sa mesta tih nekih autoriteta koji su do sada imali, rađali strepnju vama, u stvari više nemaju taj efekat, jer više ne može da kontrolišu i da emituju tu moćnu energiju koja će vama, u vama da izazove to treperenje i taj strah. I tog istog dana Venera ulazi u Strelca i tu već se otvaramo za uzvišeniju perspektivu, za tok te neke priče. Rađa se taj avanturistički duh, tu već volim te stvari zato što je uzbudljivo, zato što je entuzijastično i tu dolazi. Eto, tu se zakuvava sve za sam 31. Zato ako slavite, ako ne, onda će biti drugačiji vid tog nekog entuzijazma, optimizma i te slavljeničke atmosfere unutar vas. 31. kao što sam rekla, Jupiter se zaustavlja u retrogradnom hodu, kreće direktno, u pitanju je peti stepen bika, koji nam u stvari menja to, taj način našeg razmišljanja i vodi nas tom jednom drugačijom linijom novih mogućnosti, neograničenih mogućnosti u pogledu tih neko, od tog standarda novog samovrednovanja nama se pruža neko novo polje mogućnosti. Inače, peti stepen bilo kog znaka je master broj blizanaca, a inače Jupiter ulazi u blizance u maju mesecu, dok je sezona blizanaca, što imam osjećaj da taj neki nov standard koji počinjemo da primenjujemo i koji nas vodi kroz to jedno ulazak u novu eru, zaista na jedan krajnje praktičan način i praktično će nam u stvari staviti u ruke te neke nove mogućnosti tek kad bude Jupiter ušao u blizance.
I ono što želim još da vam kažem ovdje na kraju ovog dela, što je možda i moja želja svima vama za sam završetak 2023. godine i povodom ulaska u 2024. Slavite svoje putovanje. Proslavite svaki detalj dosadašnjeg putovanja. Nećete znati kuda idete i da osjetite gdje je ispravno da idete ako ne znate odakle potičete. I uživajte, apsolutno uživajte u svemu što ste prošli. Kako god, možda još uvijek imate, potražite način kako da uživate u svakom detalju stare priče, jer sa mnogo većim uživanjem i snažnijom vezanošću za vaš prirodan entuzijazam i optimizam ćete ući i dočekati možda sve ono što deluje sada već na ulasku 2024. izazovno. A što se tiče vodstava, za ovu nedelju odabrala sam špil karata Keepers of the Light, čuvari svetlosti, koji sadrži jako veliku energiju i anđelskih i energija i energiju uzašnih majstora. I nadam se da neće kutija pasti jer sam je nezgodno stavila, ali svakako izlačim tri karte. Sve tri karte zajedno daju zajednički prikaz kolektivne energije i podjednako se sve tri karte odnose na protok energije u životima svakog od nas. Tako da slušajte tumačenje za sve tri karte. Ali sada kad ja izgovorim karta broj 1, 2 ili 3, ako osjetite rezonovanje sa nekom od ove tri karte, na neki drugačiji način, poslušajte pomno ili vratite se na tumačenje za tu kartu i tada dobro pogledajte boje, simbolike, nekih detalja, lik, priču o tom uzašnom majstoru, o anđelskoj energiji, kome god, istražujte dublje, jer iza svega toga stoji nešto što vas usklađuje, fino vas štimuje, da biste mogli da imate, da se protokom povežete sa ostale dve energije u protoku onog što se dešava u toku nedelje. Ako ne osjetite ni jedno od ove tri, dobro slušajte tumačenje za sve tri karte, ćete prepoznati da na nekom nivou ono što vidite, čujete, što vas dotiče mojim rečima, mojim glasom ili nešto što u vama se rađa, niti ja pričam, niti znate kako vi to razumete na osnovu karte, verujte tom osjećaju, ono što rezonuje u vama, jer je to novo probuđena mudrost vaše duše, koja je još uvijek duboko i ne možete umom da razumete, ali dopustite, jer u toku nedelje dok budete prolazili iskustvima, na pravo mesto, ako sad izrazite poštovanje u tom delu sebe, ta prirodna mudrost će se pojaviti dok budete prolazili kroz iskustvo, onda u jednom trenutku gdje biste možda egom da reagujete, taj mudri deo daje potpuno drugačije odgovore, onda shvatite, wow, kako ovo bilo moćno, pa ja mogu to da uradim i na ovaj način. Tako da, ovo je mali uvod koji pokušavam da vam svaki put predstavim, jer smatram da još uvijek veliki broj ljudi ne zna na pravi način da se poveže sa svim ovim nekim energijama koje veoma rado žele da nam isporuče vodstvo. Prva karta za ovu nedelju, palo je pola špila, izvinjam se, moram da se sve. I prva karta drugi put. Za ovu nedelju prva karta jeste Lord Kutumi, veoma divna muška energija koja nosi potpis muške energije, koja nam donosi A cloak of wisdom ili ogrtač mudrosti. Ovo je mudrost unutar nas koja želi da se pojavi na površini i koja će da malte ne bude taj naš prirodni štit. Gde ste vi usvojili neku unutrašnju mudrost. I baš kao što sam vam sada rekla, dok sam opisivala slušanje onog što rezonuje unutar vas i kad ne možete da razumete. Upravo oni koji su prepoznali kartu broj 1, kroz ovu nedelju non-stop će se pojavljivati unutar vas razumevanje nečega što na neki način znate, osjećate, a ne možete kompletno ovim edukovanim umom da shvatite ni odakle potiče, ni čemu vam služi, ni kako to sada stavite, zajedno sa ostalim stvarima,
da li to treba da pričate, da li da učite nešto da biste praktično koristili. Znači, dopustite da to isplivava. To će da bude taj jedan deo koji će samo da pronalazi prave trenutke u kojima vama je ta vodilja ili ta linija kojom sebe štitite, odnosno gde znate da je vaša granica. To je taj mudri deo koji će vas zaštititi tamo gde biste se lupali ulaskom u nečemu zato što ego kaže, e, super, ovdje svi uspevaju, uhvati se ti za to kolo. Ili gde biste uporno govorili, ne, nisam ja za tu, nisam za tu, zato što je to suviše strano od vas, jer je bilo uvek van okvira vaših nekih dodira sa određenim ljudima, određenim stilom života. Znači, da vas povuče, da kaže, dobro, ajde, da krenem, pa ne moram ja da se venčam sa ovom grupom ljudi. Nego da vidim šta imaju da ponude. Ali ovo je ta mudrost koja će putovati sa vama i da prestanete više da se na pogrešan način branite ili da bez ikakvih onih promišljenih stvari ulazite bez ikakve zaštite. To jest bez promišljanja u neka iskustva. Druga karta za ovu nedelju jeste Lady Nada. Ovo je izuzetno buđenje vašeg srca i upravo na mestima gde ste nosili neke značajne rane. Inače, ova karta se veoma često pojavljuje. Ne mogu da vratim, apsolutno, pošto negde u proleće ove godine mi je Facebook bez ikakvog obaveštenja ugasio Facebook i nemam taj stari profil, ali najčešće iz ovog špila karata, izvučena karta u dnevnim porukama, jeste upravo ova. Što već vidimo da prateći element svog našeg buđenja jeste da se sretnemo sa najbolnijim ranama na našem srcu i tamo gde zbog tog velikog bola su izgrađeni najdeblji zidovi. Ali ujedno ti zidovi su oni koliko god da nas štite od eventualnog ponavljanja takvog ranjavanja, oni štite da uđe ljubav, bilo kakva ljubav do nas, ali ujedno oni sprečavaju da izađe sva ona lepota kroz nas, nego se filtrira kroz te krute zidove i onda dok stigne naša ljubav koju mi emitujemo, oni tamo prime neku kerefeku. I onda imaju reakciju kako imaju, onda kao, kako može da budu tako nezahvalni ili slično. Znajte da oni koji su prepoznali kartu broj 2, morat ćete da osvestite neke rane na svom srcu, gde ono da ste zamerali na to šta vam ljudi nude i kako primaju vašu ljubav, uđite tu i istražite sebe. Iako vas je zabolelo, zadržite se, nemojte da reagujete, nemojte da krivite spoljni svet, ne upirite više u spoljni svet, nego se zapitajte. Znači, isti pokret, samo se zapitajte. Gde ja to u stvari čuvam tu ranu? I sa ovim energijama veoma, veoma, to je jako velika ljubav koju shvatite onda šta niste puštali. I onda zarad bogatstva i tih dragulja koje imate vi sada da ponudite, kako sebi, tako i drugima, onda više ne patite, nego dođe do tog trenutnog isceljenja gde samo bogatstvo i ljubav koju imate u sebi, koju nikako da izađe, u stvari sada shvatite koliko je blagonaklona, koliko je lepota koju vi želite, koju biste bili ponosni da podelite, ona isceljuje i vašu ranu. I treća karta. Kako su divne poruke. I treća karta za ovu nedelju kojom završavamo. Lord Ganesh, ili ta divna energija koja uklanja prepreke pred nama. Imam osjećaj da upravo zbog ovog otvorenog srca, sada već moram da počnem da povezujem, vaše srce će početi da vam uklanja neke prepreke koje su bile vaša perspektiva. I sada vam povezujem sa onim što sam ja osjetila od anđelskih energija i da jedna od stvari jeste da počnete da se igrate. Jer time negujete energiju svog srca, a kada imate zdravu energiju povezanu sa energijom srca, tada imate perspektivu srca. I tada znate plan duše, protok duše. I zato je ovo zaista jedna energija koja se igra, koja je krajnje vesela i u tom nekom veselju koje vam donosi, znajte da vam
upravo poručuje. Onda kada vi negujete sebe, radošću, ljubavlju, tim nekim avanturističkim duhom, tada ste na nivou da nema prepreka. Vi i vidite prepreku, ali je ne tumačite kao prepreka. Ona nije izazov, nije prepreka, nego nešto što ili već znate kako da zaobiđete, ili znate kako ćete da se bavite time da bi i vama služilo nešto novo, imam novo iskustvo, ali da prođete kroz to na najlakši mogući način. I upravo taj veliki pomak u vašoj svesti da shvatite da ste imali resurse koje niste znali da koristite jer ste izbjegavali i prepreke i niste mogli da sazrevate. Sve te karte zajedno jesu duboka mudrost unutar nas, počinje da nam bude nova zaštita koja se emituje iz nas i samim tim naše srce počinje da se otvara. Što mogu da budu i neke direktne one strelice do našeg srca, ali pustite da biste otkrili ranu, da se probije taj zid napokon i da vidite šta po prirodi želi da izlazi iz vašeg srca kao uzvišen oblik ljubavi i da vas vodi sa radošću, sa tim srećnim doživljajem sebe, jer će to da vam uklanja sve prepreke. Vašu svest o tome da postoje prepreke koje vas kažnjavaju, koje vas su kazna, koja su vaša zla kob ili slično, već da vidite prepreke kao nešto da se igrate time. Još jedan od načina kako mogu svoju radosnu energiju da iskoristim, da se sa nečim igram, da oblikujem ovu realnost. Ili kažem da zobiđete. I ovo su sve tri poruke za ovaj završetak i 2023. godine. I kao što sam rekla, već uživajte u ovom divnom, blagoslovenom putovanju, jer blagoslovi tek počinju od završetka ove nedelje, da vam se nude da ih živite na potpuno drugačiji način, ali da i vi svoje blagoslove potpuno drugačije slobodno delite. Želim vam svako dobro.